sportom i pričam uživo iz sport kafea u Jagodini. A evo, uvek se koristi prilika kada vidimo nekog našeg, sa ovih prostora, našeg Jagodinca, kao što je ovaj moj drug, koji već godinama živi na Islandu, da li uopšte treba da kažem da Branislav Dimitrijević, međutim, iza toga obavezno ide ovaj, Sićko. Sićko, dobrodošao u Jagodinu, dobrodošao u emisiju Šetam i pričam. Hvala, hvala. Evo, svi znaju da si se bavio rukometom, da si bio uspešan u ovom sportu i zato ću ja da skratim malo priču, da kažem, poštovani gledalci, bivši reprezentativac Srbije, znači, rukometaš odavde je krenuo, igrao za Kristal iz Zaječara, igrao za Železničar iz Niša, bio je u Crvenoj zvezdi, rekao sam, bio je u reprezentaciji, dakle, o toj karijeri svi dobro znamo našeg Sićka. Međutim, Sićko, odlaziš na Island i to je bila neka tvoja odluka da tamo nastaviš da živiš i to je neka nepoznanica za nas vezajući za tvoj život posle aktivnog igranja ovde u Srbiji. Pa, jednostavno tako se desilo. Nisam ja ništa ni planirao i igrajući u Španiji i očekujući novi ugovor u Španiji, desile su neke stvari koje nisu baš bile dobre. Međutim, umeđu vremenu sam dobio poziv sa Islanda i otišao tamo da igram. Ostao sam 3 godine, posle toga vratio se u Srbiju, zatim ponovo otišao posle 3,5 ili 4 godine, ne mogu više da se setim, i nastavio karijeru, počeo da radim tamo i jednostavno ostao i do dan danas. Do nas su stizale su vesti da posle aktivnog igranja bio si u ženskom rukometu, ti će da me ispraviš, ako mislim, trenirao si ženski ekipom, tako i? Da, to je bilo relativno kratko i to su deca uzrasta 14-15 godina, znači par godina, međutim okrenuo sam se karijeri svog sina koji je već stasao kao fudbaler. Da, to sam upravo hteo da ti... Da, i onda sam prestao, tako da je to bilo vrlo kratko. E sada već kada je reč o tvom sinu, za razliku od tebe, koji si bio sjajan rukometaš, on je odličan fudbaler. I ide nekom uzlaznom linijom, znači kako tvoje godište, kako prevazilazi i stari, on je uvek u toj nekoj žiži da bude i reprezentativac svoje zemlje, to je tamo gde je rođen u Islandu. Upravo tako. Prošao je sve selekcije od 16 do 21 godine. Imao je dosta problema kada je korona nastupila, znači 19. godine, i nije otišao na to evropsko prvenstvo u Italiji, ali je nastavio normalno, igra za jedan odličan klub. Ove godine mu ističe taj prvi četvorogodišnji ugovor i na dobrom putu da nastavi, znači, svoju karijeru. Ono što je nasledio od tebe, to je visina, čak je možda i više od tebe, on je 192 visoko, tako? Da, 192. Igra u odbrani, tako? Igra levo krilo i u sredini može da pokriva sve, znači iza špica i ovo, čak i na desnu krilu. E sad, ajde da napomenem i to da si ti bio talentovan sportist za sve, čak igraš i dobro tenis, igrao si i košarku, futbal, skaka u dalj, znači sportista koji je mogao da bira kojim sportom da se bavi. E sad, kod njega, da li je postojala neka dilema? Imao je visinu, čak je mogao i rukometom, međutim, eto, odlučio se sa tom visinom, košarkaškom visinom, hajde na košarka 192, da krene ovim fudbalskim vodama. Pa malo je to čudno bilo, jednostavno. On je krenuo sa fudbalom, međutim, njega je košarka isto interesovala, što je zanimljivo. A rukomet nikada nije, išao je sa mnom na treninge sa tom decom, međutim nikad ga jednostavno nije toliko prihvatalo. I odlučio se za fudbal, mi mu nismo normalno ništa ni zamerali, to je njegov izbor, i tako da je nastavio relativno brzo napredovo i evo do dan danas. Ti si uz njega, ajde da ne kažemo da si, osim što si roditelj, jedna vrsta menadžera, dakle pratiš, mada mora da ima i nekog profesionalnog menadžera, vjerojatno. Da, ja sam ispratio ga u karijeru, ali postoje ljudi koji su stvarno profesionalci u tome i on ima svog menadžera koji ga zastupa
I ja se apsolutno ne mešam u to. Ja samo ga usmeravam kao svog sina da bude na pravom putu. I jeste na pravom putu, nastavio i studije, tako da je za sada sve u najboljem redu. Vidjet ćemo kako će napredovati. Svičko da ne pocenjujemo kvalitet futbala na Islandu, dođe i vreme da kaže da su mu granice uske i da bi trebalo da ode van granica. Da li postoji ta šansa? Da, upravo tako, postoji velika šansa. Ima odličnog menadžera i vidjet ćemo ove godine da li će produžiti sa ovim klubom ili će jednostavno naći neko drugo rešenje van Islanda. Evo, sve smo rekli, samo nismo rekli da dobro upamte ime Vuk Dimitrijević, je li tako? Da, Vuk Oskar Dimitrijević. Vuk Oskar, da. Ali jednostavno Vuk je sasvim dovoljno. Tako ga poznaju svi. Tako sam i planirao da najmanje govorimo o tvojoj karijeri, jer svi znaju o tebe kakav si rukometaš bio, tako da mi je i ovo bila jedan od razloga da govorimo o Vuku i da dobro upamtimo na početku relativno njegove karijere i obratimo pažnju na njega. A šteta što nije ovaj naš fudbaler, ali dobro, pružat će partiju on bilo gde da bude. Upravo tako. Ja se zahvaljujem na gostovanju i si šetam i pričam. Zaista mi je drago bilo i kada mi je Zoran Ivić rekao, bit će ti Sićko tu, ja sam rekao, Sićko, mora da mi obezbediš. Znam da si uvek u obavezama ovde, ali evo, sa srećom sam iskoristio priliku da razgovaram to. Sa zadovoljstvom sam i prihvatio ovu ponudu. Bio to Sićko Dimitrijević, naš Jagodinac, koji već godinama živi na Islandu. Emisija Šetam i pričam, toliko za danas, ovaj četvrtak.